Ćao svima, dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu radimo opet morning routine. Vidjela sam da vam se prošla morning routine baš svidjela i rekla sam u tom videu da mi je nekad morning rutina drugačija. Vidite, sad ne pričam na nos. I baš vam se to svidjelo. Rekla sam da je moja morning routine drugačija neki put, tako da idemo da vidimo kakva će biti ovaj put. Naravno, prvo obujem čarape kao i prošli put. Izvinite, zanemarite moju čupavu kosu. Obula sam čarape. Idemo sada da vidimo šta ja sljedeće to radim. Biram svoju odeću. Čim izaberem i čim se obučem, javljam vam se. Najzanimljivije od svega, ljudi moji, izvinite, pali ste mi. Jer sam ja pronašla neku haljinicu na kratke rukave za koju ni ja nisam znala da imam, ali inače mislim da trebamo sad već svi da počnemo da nosimo kratke rukave iz razloga što više nije toliko zima za dukseve i tako te stvari na duge rukave. Idemo da imamo šta sljedeće radim. Očito perem zube. Izvinite, ovo je mašina upaljena pa se čujete ovako. Ne znam kako bi joj stavila. Četvrtice zube. I pasta. Ljudi moji, ja sam upravo oprala zube. Sada počinjem da se umivam. Evo, već sam stavila vruću vodu da krene malo da se zagrebam. I ono što je najzanimljivije, opet ja, ono što je najzanimljivije, nisam vam rekla da sam polila kosu i onda je sve to po haljini išlo. Ne znam da li ste čuli, ali kad sam oblačila ovu haljinu, imala je miris na jagode. Ne na jagode, nego bombone od jagode. Idemo sada da se umijem pa da vidimo šta ja to sljedeće radim. Ljudi moji, umjela sam se sada, sam razmišljala da se očešljam, tako da... Hajmo da krenemo s tim mojim češljanjem. Ne znam da bi vas stavila. Sorry, ali ovaj put ćete morati da sačekate da se očešljam. Evo ovako, ja sam se očešljala, sad sam razmišljala da zavežem kosu, pošto kad budem krenula da jedem, da mi kosa ne upada u usta. Evo je gumica, pa da krenemo da vežemo meni kosu. Ljudi moji, ovako, ono što je sad zanimljivo kod kose, jeste da sam ja kosu zavezivala 200 puta, znači svaki sat je proveden sa vezivanjem kose. Vama je to izgledalo kao da sam ja to samo što smamrljala tamo nešto. Očito neću prvo da jedem jer nisam gladna, a i da jesam. Ovaj put, sorry, nećete moći da vidite kako ja jedem, pošto su dole moje baka i tetka, pa ne bih vala baš da ih snimam. Vidjela sam da nisu baš za snimanje. Tako da idemo malo nešto promunđamo u sobi. Pošto svi znamo da je danas četvrtak, ovdje ću napisati slovima četvrtak pa ću ga malo ukrasiti. Počela sam da crtam slovo Č. Ne izgledaju mi baš najbolje Č, E i T, ali ok, gledat ću da ih malo ulepšam. Ljudi moji, ja sam toliko slovo Č obojala zelenom bojom, a i crtala sam slovo sa plavom, da je to neprimetno. E, sa rozom bojom, ali dobro, sad se vidi malo. T se vidi najviše od svega zato što je crtano sa, mislim, obojano sa tamno zelenom. V sa žutom. R sa tamno plavom. Ju, ljudi moji. Gledajte, T sam sa narandžastom. Sorry, izvinite, stvarno, opet mi je palo. Stvarno sam koza. A sa crvenom. I K sa ljubičastom. To bi bilo to sve što se tiče ove morning rutine, ljudi moji. Ja se nadam iskreno da ste uživali u ovoj mojoj morning routine number 2. Tako da ako želite još ovih morning rutina da vidimo kako će mi biti sljedeća, onda idite na moj TikTok Brown Barbie i raspitajte se o tome. Pošaljite mi poruku pa ću ja pogledati kasnije.